progresija znanja kroz generacije. Ljudska ne putuje večno kroz vekove i vreme. Svaka generacija je čestica jedne nepregledne šeme. U istoriji prohujalih doba sada mi stojimo na svome mestu, spremni da primimo impuls i produžimo zajedničku cestu. Baš kao kap vode u okeanu što ne putuje na daleku obalu, već samo u mestu osciluje i predaje snagu svome paru. Tako i čovek primi znanje kao energetski talas što ga pokrene, pa se za trenutak mrdne iz mesta pre nego što u večnost krene. Taj impuls što vekovima putuje i nikada ne gubi svoj sjaj, to je progresivni talas nauke kom se ne nazire kraj. On konstantno nosi saznanje i kroz generacije nove plovi, dok u svojoj moćnoj dubini stvara, oblikuje, naše snove kroji. Amplituda tog talasa je veličina nekog drevnog pronalaska. Vatra, struja ili internet, to su trenuci velikog praska. Oni su snažno pomerili čovečanstvo iz njegovog mirnog stanja i ostavili dubok trag na mapi našeg kolektivnog saznanja. Frekvencija je ovde takt koji određuje brzinu kojom vreme teče. Danas u doba veštačke inteligencije ona kuca sve brže kroz dan i veče. Nova otkrića stižu za sekund, ritam postaje neverovatno lud. Taj talas znanja juri napred i preplavljuje naš dotadašnji trud. A kada se na putu sretnu stara dogma i revolucija nova, nastaje interferencija talasa, sukob misli, ukrštanje slova. Ponekad se destruktivno ništi, pa nauka za trenutak stane, dok se istina ne izbori za svoje pravo i bolje dane. Al kada se u istoj fazi poklope i savršeno spoje, konstruktivna interferencija rađa novo sunce, nove boje. Tada se stvara još moćni talas što menja društvo iz korena i ruši sve barijere i prepreke prošlog starog vremena. Ono što je počelo kao običan impuls u umu prvog čoveka, sada kao nepregledna reka znanja teče kroz sva vremena i doveka. To je progresija ljudske misli što kroz generacije krči put
kroz večni talas saznanja što osvetljava i najmračniji